napravim ovaj video, to jest DIY broj 2, kako napraviti čestitku za dan zaljubljenih. Znači ovo nije baš čestitka, neka, kako da kažem, čestitka, ali ovako, ja sam ovdje već nešto pisala, ne važno, ali to je ovako. I znači treba ću vam jedan običan ovako kockast. Prvo što ćete uraditi jeste stavit ćete ovako dok dođe do ovdje, ne baš do kraja. Zatim ovdje dokle je došao špic, odatle spustite gornji deo. Ovaj deo koji vam je ostao, njega naravno stavite i ovaj deo. Ove ćuškiće stavite i vaše srcolence i gotovo. Unutra možete napisati nešto. Ops, i to je to. Znači, ova čestitka je kao mali znak pažnje. Sad ću vam pokazati kako možete lepo da poklon. Znači, poklon može da bude ovo. Znači, sad ću vam ja pokazati šta vam je sve potrebno za ovaj poklon. Ali neću vam sada pokazati, nego u DIY video broj 3. Tako da, ako vam sviđa ovaj video, lajkujte ga i prijavite se na moj kanal. Zdravo!